Мога ли да ме тигате я път Brawl Stars? Както и да я съм до игра Brawl Stars. Имам 5086 трофея. И както и да имам була на 20 левели. И както и да я съм проса да плоста. И чакай да се старте Марика, защото вам каже да си обовезно лайкуйте видео, да шейруете и да се субвате на комент. Не играм. И ми без дужения кречемо All Fight. Значи я ще му честим 10 минута 2 секунди. Сбог меморие, па тако да ако се изключи, изключи се. Ай да офуримо. Оп, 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 оп. Интернет е наравно лош. Видите ово. Супер интернет, люди. Баш фарам кога ако снимам видео. Ако упалим да снимам видео и онда ovako буде интернет. To sa Rikom, onako opušteno, Piper me puca. A ništa, Riko stoji, baš ga brig. A će ovaj se biti bolji internet? Rosa ovdje ima, ide da kusi, niče brig da gleda. Ima se jedan ovaj, Mar, Mar! Ljudi, dobar je ovo start, već mi je 6 trofeja, baš sam dobro počeo. Ne igramo od Rika. Colta. Čisto onako da što je on jači od Rika. Uzimamo Colta. Pucamo ovo. Ode kutija. Znači ljudi, idem ti se... Nisam dugo snimao, bilo obaveze škole, tako da... Ali evo nas opet na snimanju. Šta ću ti? Što me roka? Onda bit batine. Aj pikaj, aj pikaj, aj pikaj. Pikaj bre! Pogodio sam, samo jedan pogodio. Ajme crko. Gle, gle, gle. Mars. Ma sad ću te ja izrešetati. Samo mi ti opet dođi jednom, sa... Ne, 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 dobro, dobro, dobro. Nije mi ti da te ja nisam vidio, ba nisam ja čorav, ko ti? Aj, aj, gledaj lika, gledaj lika. Ma šta bre da se timujem, sad ću ti dobiti tim. Ajde, pikaj, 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 ajde, trči, trči, trči. Ne, ti neći, ti neći, ti neći. Neći. O, vidi ovog. Ono što je mogao pogoniti. On misle može da pomegne. Ono može, kad ja ne mogu da ga pogodim. Joj, ja sam loša. Joj, ja sam loša. Joj, gledaj ovog. Kako se ljudi baleta. Ljudi, umrali smo. Znači, mi možemo da stavim 6 minuta, znači plus 4. Mi ja zadovoljam, znači ja zadovoljam. Znači, dobro smo odirali. Ajmo da barem 5000 koliko, 5500. Koliko već imam? Rokaj, bravo. Znači uzimamo to, znači onda on uzima tu kutiju. Evo ga Daryl. Daryl ovdje se nešto pomoći. Opa, znači on je tu pokušao nešto da napravi. I ovdje će crći bul. Ajmo. Evo je ovo, evo, u toklju ovo je 7.
ljudi, ja stvarno ne znam šta sam ja. Da sam ja Leon opet omašio uti. E, ali sam je ćevap, ljudi. Gađaj bre. Znači, ljudi... će me... Blame. Je baš super. Znači, ljudi, opet pusti. Znači, ukupno 10. Znači, ljudi, povratili smo ono da bili još puštati. Znači, ljudi, mi smo za sada profesionalni. Znači, idemo mi ovdje da vidimo da li će ti neko. Evo. Ne. Zamalo ljudi. Dođi bre. Super ljudi, super! Perfektno ljudi! Su baš kao super. Možemo mi Daryl, ne možemo drugačije ljudi. Znači, Daryl, ako ne uzmemo, mi ćemo kući. Znači, uzimamo Daryl, lagano, uzimaj kutiju. Lagano. Znači, to se zove lagano. Pređi ovo. Razbij ovo. Lagano. Sada ima tamo krug da pokupimo sve. Ne znam da ćemo baš sve, ali... Ajmo. 4. Ma marš. Gledaj ovo. Marš. Gledaj ovog bula, marš. Gledaj, to ima svi nabili nogom. Opasna situacija. Znači, ljudi, ostavi meni izrašali. Samo da uhvatimo domet i to će biti već kraj zemlje. Dođu ljudi. No, neće dođu očekati. Dođu da. Bam. Tako se popada. Čili, to je profesionalni tip kako da je rešite. Neko je ovdje? Nije, neko je ovdje? Nije, neko je ovdje? Neko je ovdje, ne, nije. Mi se sad kao ložimo da je neko tu. Neko je ovdje, ako nije neko, okej. Okay. Neko je bušu. Opa. Ne. Moj bagat, nazvat. Bagat. Ne. A sad te mi rašamo. Bam! Malo smo ga posekli, ljudi. Znači, ljudi, stišit ćemo još jedno da odigramo. Koliko ja vidim. Evo, još jedno ćemo da odigramo. Pa šta bude, bude. Ako ti isključi, izvinite, nije do mene, nego do memory, tako da onda bacite like, share i subscribe, ja vezno zasubajte. I pišite dolo u komentara da li želite da stavimo, da li se sviđa moj kanal, obavno bacite subscribe, znači subscribe je najbitnije, ove lajkovi ostalo. To je isto bitno, najbitniji lajk, subovi, znači subovi najbitniji, znači to svi znaju. Internet je dobro sad, znači to je isto. 10 su! Joj, ljudi. Sam po 6. Ljudi. Valjda ćemo, nećemo stići 100%. Ali izvinite, kad se isključi, ja ću javiti u sljedećem klipu. Ne znam kad će biti novi klip. Javit ću, znači vidjet ćete da li sam stigao odmah. Da li sam stigao ovaj gen da dobijem 10 ili što god. Marš, ostavi me.
ljudi, ovo je smiješno. Ovo je smiješno. Ja neću više da igram Brawl Stars. Onda bacite like, subscribe, čao, više ne mogu. Kakav internet.